A interesovanje za program dodele praznih seoskih kuća nastavlja da obara rekorde. Za dve godine useljeno je čak 1630 kuća u 570 sela. To je ukupno 5000 ljudi, od čega je 2250 dece. Ministarstvo za brigu o selu i ove godine raspisalo je konkurs za dodelu sredstava za kupovinu seoskih kuća sa okućnicom. A kako teče novi konkurs, reći će nam upravo Milan Krkobabić, ministar za brigu o selu. Ministre, dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Taman da vam dok idemo ka, i bolje vas našao, ka stolicama, ispričam nešto. Kod mene u selu dvoje mladih ljudi sa porodicom, sa decom, dobili su kuću, baš od moje kuće u selu, 50 metara. Ogromna kuća, lepa okućnica, voćnjaci. Mislim da je bila 13.000 evra. Oni su skupili 3.000 i vi ste im 10.000 obezbedili. To mi je vest od juče, baba. Ovo je prava vest, a inače danas su blagovesti, jel? Pa da, eto. Prikladan dan za to. Baš sam se obradovala. Lepo je da slušam od vas, ali lepo je ovako kad čujem živ primer. Kako? Pa to je mnogo bitnije i jače od ovog što se priča. Znači, ti ljudi umeju da kažu kako su došli do toga, kako se osjećaju, na koji sve način. Sve ću da ih pitam, pa ću da vam kažem. Tako da ćete imati prave impresije. Kažete nam koliko je prijava do sada stiglo? Šta se dešava? Pa, nastavlja se. Interesovanje je veliko. Preko 200 i nešto je stiglo. U fazi su pripreme, grupisanja, traženja, dokumentacije, onda ide prema Ministarstvu financija, tako da ja očekujem negde posle uskršnjih praznika da imamo prvu komisiju i onda ćemo, nadam se, da se vidimo i da kažemo ko su sa ti novi stanari tih naših kuća širom Srbije. Ako prijave nastave da stižu ovim tempom, da li će ovaj opredeljeni iznos od 500 miliona dinara biti dovoljan za sve zahteve? Pa ćemo da računamo. Ja kažem neki 250 već, 500 miliona... To je gotovo pola. Da. Odmah, prosta matematika, prost račun, ali ajde tu se pozivamo na državni vrh, na vladu Srbije, na predsednika Republike Aleksandra Vučića, na stav, hoćemo da razvijamo sve delove Srbije, ne samo Beograd, ne Novi Sad, ne Srem, pre svega jug, boga mi sad i centralni deo Srbije škripi, sve krajeve ravnomerno i za ovakve potrebe, za ovakve želje mladih ljudi da dođu do krova nad glavom, bit će novca. A često ističete da selo nije samo poljoprivreda. Osim proizvodnjom hrane, čime se još bave mladi na selu? Naravno da selo nije poljoprivreda, to bi bilo uprošćeno. Poljoprivreda je privredna grana, kao rudarstvo, bilo koja grana. Selo je pre svega zajednica ljudi. I to specifična zajednica u 21. veku. Ljudi koji žele da imaju sve ono što evo vi i ja imamo ovde u ovom velikom gradu. Nema potrebe da nabrajemo, jel? Oni to gledaju, gledaju ovaj program, imaju mobilne telefone, sve vide, sve čuju, a malo od toga imaju. To je neka vrsta prokletstva, se slažete? Pa slažem se. I to ih onda nagoni da krenu da idu dalje. Prema tome, moramo da se potrudimo, svi mi, apsolutno svi, to nije stvar jednog čoveka ili jedne političke opcije. To je opredeljenje društva. Hoćemo da razvijamo sve delove, ne želimo da nam sela ostanu prazna, pogotovo rubni delovi, i hajde da pokušamo da menjamo demografsku sliku u tim krajevima. Popis je pokazao nešto što bi što pre trebali da zaboravimo. A ako dobijemo porodicu sa troje dece, i takvih 5 ili 10 porodica, imali smo primere, pričali smo ovde, dovedemo u jedno selo koje se prazni, mi u trenu menjamo demografsku sliku. I pa ste na jednom, to je jedan lanac koji se ubrzava. Odmah je tu potrebna i prodavnica, tu je potreban, recimo u Bačkom Petrovom selu je otvoren i vrtić. 55 porodica i na jednom je otvoren vrtić. Znači, ta škola oživi, sportski teren se pravi. Znači, počinje da se pokreće nešto. Odnosno, vratite život selu. Sa ljudima sve počinje, bez ljudi nestaje. Šire gledano, gde je selo u Srbiji u 21. veku i gde je ono u odnosu na sela u Evropi, u nekim razvijenim zemljama? Pa gde je selo, srpsko selo ili sela Srbije, ajde budemo korektni, potpuno korektni, jer ne žive samo Srbi, nego žive i ostali pripadnici nacionalnih zajednica, je ruinirano. I to dugi niz godina. Bio je koncept industrializacije i ljudi su logično hitali ka velikim gradovima. Proces neki, ja pratim to danas, pogotovo to partnerstvo, evropsko partnerstvo urbanog i ruralnog, govori da se polako, ali sigurno, sela
na neki način ponovo popunjavaju. Podatak iz Francuske od pre 2 godine, prvi put posle više decenija, broj ljudi koji iz gradova ode u sela je veći od onog koji iz sela dođe u gradove. Pazite, to je čudan podatak. Mislite li da će takvo vreme doći i kod nas? Bićemo i mi Francuska, jel se slažete, ili Švajcarska. Šalu na stranu, ali sad ste vi rekli u uvodu, ja sam vas pažljivo slušao, nadam se i naši gledalci. 1631 kuća, 5000 ljudi, 2250 dece, sad je 250 zahteva. Nastavljamo. Ako krenemo na ovakav način, sa svim ovim što pripremamo, ja mislim da postoji šansa. Naravno, ne. Iluzija je pričati o svim selima, nego onim koja mogu zaista da budu održiva o tim takozvanim gravitacionim tačkama. U sklopu brige za seosko stanovništvo postavlja se pitanje kako najstariji žive. Poljoprivredne penzije su male, a mnogi, naročito žene, nemaju ni to. Inicijativa za uvođenje socijalne garantovane penzije naišla na izuzetno dobar odjek. Naročito se žene interesuju i raduju tome da ovako nešto zaživi. Sve ste rekli, a ja sad samo nešto da dopunim. 560.000 domaćinstava u Srbiji ima. To mali broj danas ljudi i ovi koji nas danas gledaju znaju. Prosek starosti nosilaca tih domaćinstava je 65 godina. Faktički staračka domaćinstva. Kako žive? Ne sjajno. Imaju ta domaćinstva dok su u kondiciji fizičkoj spremi. Mogu da rade. Postavlja se pitanje šta kroz godinu, dve ili tri. Zato je apsolutno nužno reforma penzijsko-invalidskog sistema u domenu poljoprivrednih penzija. Da to zaista budu penzije i da se reguliše plaćanje doprinosa. Prvo. Ali odneno bi nam puno vremena. To je jedna stvar. I ima jedna druga stvar koja je veoma bitna. Nećemo objasniti, evo, stručno. Rekao sam da su danas blagovesti, nego na jedan ovako prikladan način. Ali samo dobre vesti, molim. Tako je, dobra vest. Odem u ta sela i srećem žene 60-70 godina. Jedan lep primer za tu socijalnu penziju, gde mi jedna gospođa kaže da, evo, ima skoro 70 godina, upotrebit ću njen izraz, nije moj, nije videla sobstvenu žutu banku u ruci. Otkad zna za sebe. I permanentno iz dana u dan mora da pita njega, pokazuje na svog supruga, da bi dobila neki dinar. Da li možete to da verujete? U Srbiji se na ženama ne vodi ništa, a sve stoji. One su stup tih kuća. Jutro su nahranile stoku, spremile domaćinstva. Neke su išle i po vodu, 8-9 kilometara. Zaslužuju tu garantovanu socijalnu penziju. To je vid socijalnog davanja. Mi smo je nazvali garantovana socijalna, ali u strategiji o starenju tako davno već, 2006. je definisana, pazite. Od 2006. do danas nismo nešto uradili. I ja sad gazim na toj ideji, ponavljam. Oni me slušaju, ali više me izgleda čuju te gospođe dole, žene, u Babušnici, u okoli, čak i ovde, u oko Beograda ili, recimo, imao sam primjer i ovde u paviljonima. Ja sam inače sa Novog Beograda, pa dobro znam, Novi Beograd. Znate gde su paviljoni, znate gde je fontana, pa one prve zgrade koje su rađene. Tu imate žena sa 70 godina koje nekad nisu radile, vodile su domaćinstvo. Znači, 85% su žene, ali ima i muškaraca. Na nama je, ponavljam svima, opet, to je društveni problem, da im pomognemo ekonomski, ali u ovom slučaju nije u pitanju samo tih 100 evra o kojima ja govorim, nego vraćanje dostojanstva. Društvo kaže da, hvala vam za to što radite, prepoznajemo vas i činimo da bar malo povratimo to dostojanstvo.